Poštovani gledoci, pratite emisiju aktuelnosti televizije Trstenik. Naš gost je Miroljub Erić, direktor javno-komunalnog preduzeća Energetika. Pre svega, dobrodošli u studio televizije Trstenik. Hvala vam na pozivu, bolje sam se. Evo, grejna sezona je u toku. Kažite nam kako protiče ova grejna sezona? Pa što se tiče javno-komunalnog preduzeća Energetika, ona protiče u zadovoljavajućem. Znači, nije bilo većih problema u radu. Neke mere koje smo primenili pokazali su jedan, da kažem, pozitivan efekat, tako da prošli su i ovi hladni dani i mislim da je kvalitet usluge bio na zadovoljavajućem nivou, tako da, znači, postavljene vrednosti da temperatura u stanovima bude od 20 i više stepeni, mi smo se trudili da bude od 20,5 do 21,5 do 22, otprilike gde je to moglo, i tako da smo gledali da ne rasipamo energiju bespotrebno gde ne treba, znači neke uštede smo i ostvarili, tako da u principu smo do sada, uz, kažem, veliku angažovanje svih radnika JKP Energetika, mislim da ovih još mesec dana privešit ćemo ovu sezonu kraju na opšte zadovoljstvo i korisnike rada. U proteklom periodu bilo je pritužbi građana na grejanje, pa čak i u jednoj zgradi na više spratova bude različito grejanje, odnosno različita temperatura u stanovima. Da li je toga bilo i ove godine? Pa da vam kažem, znači, broj reklamacije je drastično smanjen. Znači, one mere koje smo mi primenili od kako sam došao, a ja sam ovde otprilike od kraja septembra meseca, zvanično od 1. decembra, znači, mere koje smo primenili i gde smo pokušali, mislim da smo dosta toga, rezultati kažu, uspeli da taj sistem utegnemo, da bude, da daje maksimalno koliko može svoju korisnost, naravno postoji tu i mogućnost da bude još bolje, ali o tom potom, znači koliko smo imali finansijskih mogućnosti. Postoje te razlike, čak imamo i dan danas te disproporcije u pojedinim delovima zgrade, ali verujte mi da je najveći deo toga došlo do zbog tog te neke kategorije delimično priključenih i isključenih korisnika, tako da imamo neke, da kažem, stvarno čudne stvari, da u jednoj zgradi od 40 stanova, znači, samo dva korisnika se greje, znači, ostalo je negrejan prostor, tako da onda gde ima više korisnika, malo je to ušuškanije i toplije, a delimično, odnosno najvećim delom, je zbog loše stare stolarije i izolovanosti, ali pričat ćemo kasnije o tome, a to je ono sa čim Energetika ne može da se izbori. Ono što mi možemo da garantujemo, to su temperature koje su stvarno i po svim toplotnim stanicama, znači predajnim stanicama, prate adekvatnu temperaturu spoljnu, tako da u svakom trenutku možemo da pružimo adekvatnu uslugu grejanja, da radijatori budu topli, a za nešto drugo, kažete, nešto više, verujte mi da je to u stvari do same koristi. Da li je bilo većih intervencija na mreži toplovoda, s obzirom da je ona relativno nova? Ove godine nije bilo većih intervencija, znači naši gubici su bili veoma, veoma mali, to su, evo sad imamo par intervencija koje su bile eventualno možda gdje ona stara mreža zadržana, gdje još nije promenjena, ima te mreže još oko 40%, znači vrlo malo intervencije je bilo, možda dve ili tri, imamo sada neko curenje na par mesta, to su uglavnom priključci koji su zamrzli, znači priključci od isključenih korisnika koji su zamrzli, evo sada jedno smo sanirali za vreme vikenda, imamo, sad smo dva otkrili danas, pa ćemo u narednih par dana to odraditi. Napominjem da smo ove godine, znači, cijela stručna ekipa je fokusirala problem i naša ideja je da u naredne 3 ili 4 godine po sektorima sredimo sve ono što nije, što je ostalo staro i gdje su postale neke anomalije, gdje su veći prečnici, manje brzine. Time ćemo i mi uštediti u energiji, a i građani će dobiti veću brzinu, znači, tople vode, tako da će brže stanovi biti zagrejani.
Imali smo relativno blagu zimu, izuzev ovih nekoliko dana, pa da li je moglo da dođe do neke uštede u energentima? Ja kao stručno lice mnogo volim da čujem tu blagu zimu. Znači, verujte mi da blage zime ne postoji. Tačno, nije bilo onoliko ledenih dana koliko je bilo prošle godine, ali temperaturu koju mi moramo da šaljemo je otprilike, znači, takva da nam ova vremena nisu toliko bila zima kao zima, i ova grejna sezona je prošla sa nekim temperaturama koje su otprilike prosječne temperature. Eventualno je bilo dana kada smo mogli malo da uštedimo pri radu postrojenja, ali verujte mi da nije to bilo toliko blago. Evo, februar mesec, ovih zadnjih 6 dana su došli do toga da je bio jedan od najhladnijih februara koji su bili u zadnjih par godina. Primera radi, mi smo ove godine potrošili više u februaru nego u februaru prošle godine. Hoću da kažem da, znači da napomenem da mogućnosti uštede su bile i mi smo uspeli da uštedimo značajan deo energenata. Normalno to se reperkusovalo i preko finansijske strane, ali samo zbog mera koje smo uspeli da primenimo na postrojenju, počeo od samih izvora toplotne energije, znači 4 glavna centralna izvora i 13 manjih izvora gdje su kondenzacioni gasni kotlovi, tako i u toplotnim stanicama. Maksimalno smo iskoristili mogućnosti automatskog upravljanja njima, tako da smo značajne uštede dali i postigli, koje su nam pomogle da uspemo da ovako, da kažem na početku, katastrofnu finansijsku situaciju ipak ublažimo značajno. E, sada ne ide nam u prilog to što je od januara meseca poskupeo gas, to je nekih, znači on je poskupao blizu 10%, znači to je nekih 12 miliona po sezoni više, ali šta je tu, gledat ćemo nekako da probamo da ublažimo i to. Ovo za uštede pitala sam vas zato što ima firmi i ustanova, kao što su i škole, koje ne rade tokom vikenda. Da li je tu moguće isključiti grejanje tokom vikenda i eventualno i nešto uštediti? Pa mi smo pokušali svuda gde smo mogli, kada smo mogli da uspemo da prištedimo malo, znači, ili da smanjimo bar potrošnju onda gde je trebalo. Ali imali smo zahteve, na primjer, za škole gde tokom vikenda im trebaju sale za treninge, znači, mi smo morali da pružimo podršku sportskim aktivnostima grada Trstenika, pa smo grejali to. Imali smo seminare neke gde su, ja sam od svih škola tražio prvi put za vreme jednog i drugog većeg i manjeg ovog raspusta da nam daju plan aktivnosti, da vidimo gde možemo, kada je potrebno grejati, kada je potrebno smanjiti malo grejanje, nam je svaki dinar važan. Tako da smo uspeli malo u koordinaciji sa direktorima škola i sa korisnicima koji su, gde smo mogli to da odradimo, znači uspeli smo da koliko toliko malo smanjimo potrošnju. Već ste rekli da je gas u međuvremenu poskupeo. Ko je snabdevač gasom i da li se on promenio? Ove godine ugovor koji je potpisan krajem septembra meseca potpisan je sa firmom King Gas iz Kraljeva, znači on je ove godine snabdevač gasa. Taj ugovor traje godinu dana, vidjet ćemo kada se završi gasna sezona i kada završimo taj ugovor, izaćemo, vidjet ćemo opet neku najbolju ponudu koju može da bude. U tom trenutku je to bila najbolja ponuda. Vidjet ćemo, naše ideje da probamo i sa Srbija gasom da razgovaramo. Ja sam bio na razgovoru sa Srbija gasom pred početak sezone, isto pre potpisivanja ovog ugovora, ali Srbija gas je bio izječit, pošto imaju neke svoje krizno odeljenje kako su formirali, koji prate radi izmirivanje dugova svih korisnika unazad 2 do 3 godine. Nismo bili na takozvanoj crnoj listi, tako da nisu htjeli da razgovaraju s nama, pa smo, ja sam im dao obećanje da ćemo ove godine biti redovne platiše koliko god nam to finansijsku situaciju omogućava, pa smo se dogovarali da u aprilu, maju, kad istekne grejna sezona, oni će skenirati nas, pa ćemo vidjeti, sedeti, sešćemo za sto, pregovarat ćemo, vidjet ćemo ako budemo uspeli da postignemo neku razumnu cenu od septembra, avgusta ili septembra kada mi istekne ovaj ugovor. Ja se nadam se, iskreno šta da vam kažem, povoljnoj ceni gasa nego što je trenutno.
Energetika je bila jedan od najvećih dužnika kada je bilo grejanje na mazut i prema robnim rezervama i prema Srbijagasu i prema elektrodistribuciji. Kolika su ta dugovanja bila i da li su se nešto umeđu vremenu smanjilo? Pa ovako, ja imam podatak, ovdje podatak obaveza na dan 16.9. Kada sam došao prvi put i prihvatio da ću da budem na čelu JKP Energetika, situacija je bila, blago rečeno, da vam kažem, katastrofalna. Znači, ukupan dug je bio oko 620 miliona dinara, od toga je na, evo, samo da pogledam podatak, mada ga znam napamet, ali ajde, prema robnim rezervama, Direkcija za robne rezerve je bilo 300 miliona i 330 hiljada dinara, prema EPS-u, što EPS-u snabdevanje i starom EPS-u, dug je bio oko 27 miliona. Sad tu postoje neki dugovi prema NIS-u i postoje neki dugovi isto remont energetika koji ustečaju, tako da je tu negdje 60 miliona, prema NIS-u 80. I u principu prema dobavljačima, onda je zaostala obaveza za lične dohotke, tada je račun bio blokiran 8 mjesec, već znači 7 mjeseci, radnici 7 plata nisu primili, bio je dug prema tadašnjem snabdevaču gasa oko 44 miliona dinara. Šta da vam kažem, znači situacija je bila stvarno, obaveze za kredit bile su još 33 miliona dinara. E sada, kažem, ja bih iskoristio ovu priliku da se zahvalim i Bratislavu Gašiću i ljudima iz Republike, iz Republičkog organa koji su imali razumevanja prema JKP Energetici, znači na njegovu inicijativu pokrenute i se isto da ne zaboravim i lokalnu samoupravu koja se isto da angažovala mnogo povodom tog pitanja i njima dajem zahvalnost. Tako da smo uspeli da dobijemo neki 30 miliona dinara pomoći, da pokušamo da se razblokiramo iz te blokade, a povedena je neka kompenzacija za otpis i ono je u toku prema Direkciji za robne rezerve za tih 300 miliona dinara, što bi nama mnogo značilo. Znači, taj proces je u toku, očekujemo da se ta napravi neka kompenzacija i da mi jednostavno bar taj dug skinemo. Što se tiče ostalih dugova, ja ću vam sad dati da smo mi uspeli da do sada vratimo negde oko 47 miliona dinara. Znači, ostalo je još prema Cestor Veksu u reprogramu smo oko 8,5 miliona, znači uspeli smo, prema EPS-u vratili smo, ostalo je negde oko 13 miliona dinara, znači vratili smo nekih 14 miliona dinara i to smo u reprogramu. Obaveze za kredit smo smanjili, znači ostalo još negde 21 miliona, znači negde oko 12 miliona dinara smo vratili i redovno izmirujemo u dan sve reprograme, obaveze, a lične dohotke, znači od 7 ličnih dohodaka 3 smo isplatili i od oktobra meseca radnici primaju normalan lični dohodak, a onih 4 lična dohodka od oktobra meseca smo podelili u 8 rata po polovinu, tako da smo 2 meseca isplatili i u junu ćemo, nadam se, izaći sa svim tim obavezama rešenim. Dobavljačima smo uspeli da vratimo negde oko 4 miliona dinara, tako da smo sve obaveze, čak i one sudske otpremnine koje su kasnile oko 2 miliona dinara i ovamo smo uspeli da servisiramo. Šta da vam kažem, situacija sada je malo bolja, znači mi smo preduzeće koje smo trenutno likvidno, na nogama smo, poštujemo te reprograme u dan i u decembru mesecu kada i zadnji reprogram izađe, očekujemo da posle te gasne sezone tamo u junu to bude stabilno preduzeće. Za sada, kažem, stabilno poslujemo. Izmirili smo i poslednji račun za januar meseca, čekamo račun za gas, znači tekući, tu ne dugujemo ništa. Eto, to je nešto, račun za električnu energiju isto izmirujemo u dan, znači tekući, znači u sve ove reprograme izmirujemo i tekući račun i tekuće obaveze na vreme. To je ono što kažem, to je sadašnja situacija. Koliko imate radnika i da li je to 45 radnika? Da li je to optimalan broj s obzirom da ste imali onaj krug tehnoloških viškova i otpuštanje po tim osnovama? Pa očigledno je da je pre tog programa sa otpremninama bilo preveliki broj radnika, činjenice, ali da li je ovo optimalni broj ili ne? Vidjet ćemo, jer je na snazi još sistematizacija koja datira još iz vremena petoletke. Znači, mi smo
se dogovorili da u toku godine odradimo sistematizaciju koja će biti optimalna, koja će biti prilagođena uslovima sadašnjim, znači sadašnjim kapacitetima i načinu rada, pa ćemo onda vidjeti koji je optimalan broj radnika, da li ima viška, da li nema. Za sada to je kako jeste. Ja bih samo još jednu stvar rekao, da mi imamo sad trenutno i manjak, imamo samo jednog varioca koga maksimum opterećujemo, gde znači nemamo tih proizvodnih radnika, po meni na prvi pogled, ali još se upoznajem sa situacijom, znači sa radnicima nemamo dovoljno broj tih operativnih radnika u struci koji su potrebni za rad. Bili ste rukovodilac i u toplani u Kruševcu, pa možete da napravite neku paralelu i što se tiče poslovanja i broja radnika? Pa malo je teško porediti sistem rada, da vam kažem, znači princip i sistem rada je sličan. Znači to su preduzeće za proizvodnju i distribuciju toplotne energije, kontakti sa korisnicima, da korisnici budu zadovoljni. I u Kruševcu su korisnici bili zadovoljni, vidim da su i ovde za sada zadovoljni, govorim u velikoj većini, tako da s te strane, znači, princip rada je sličan, ali je sasvim drugačiji način rada, jer, na primjer, toplana u Kruševcu 70% radila, koristila čvrsto gorivo kao energent, imali smo deo koji koristi gas kao energenta, deo koji koristio mazut kao energent, tako da je bilo, kako ja to zovem, mešano meso, znači od svega je bilo ponečeno. Drugo, broj korisnika u Kruševcu je oko 9.500, u Trsteniku je oko 3.000. U Kruševcu postoje tri kategorije korisnika, ovde postoje dve kategorije korisnika i to vrlo malo imamo iz druge kategorije, uglavnom je to jedna kategorija. Tako da ima sličnosti, ima i određenih, kažem, razlika u radu, u principu. Ono što je i meni zadatak i svim ljudima zaposlenim u JKP Energetika je da od ovog postrojenja izvučemo, i to smo na putu isto da uradimo, da napomenem, ja smo već krenuli, da izvučemo od postrojenja najbolje što može, da izvučemo one nedostatke da smanjimo na najmanju moguću maratu. To je ono što je... Možete li da napravite neku paralelu što se cene tiče? Pa nerealno je praviti paralelu među cene koje postoje u Kruševcu i u Trsteniku, zato što je ovde u energetici 100% koristimo gas kao energent. A u Kruševcu, znači, u cenu gasa ulazi, znači, i ugalj, 70% uglja, ulazi i mazut, ulazi i gas, tako da je tu vrlo problematično malo napraviti cenu. Ono što mogu da kažem korisnicima i vamo, da mi cenu grejanja nećemo menjati, iako je poskupilo, nećemo menjati ni do godine, tako da nek budu bezbrižni, platit će po istoj ceni koje će da bude, koje je i sada i važeća, tako i da sledeću grejnu sezonu, evo već unapred kažem da će cena biti ista. A kako plaćaju Trsteničani? Da li su revnosni? To je problem koji je malo krenuo, kažem, na bolje. Kada sam došao, naplata je bila 60%. Znači, mi fakturišemo mesečno oko 10 miliona dinara fizičkim licima uglavnom, znači postoje budžetu negde oko 4 miliona dinara, budžet plaća redovno ovamo, a fizička lica, znači sad je to krenulo malo, povećala se naplata oko 5-7%, tako da se dolazi oko 65-67% se naplaćuje, a ovo ostalo se kasni. Ono što bih zamolio sve korisnike usluga JKP Energetika, a to je da redovno izmiruju obaveze, jer svaki dinar koji daju, znači, da razbijemo iluziju, ne ide u povećanje plata, nama niti se plata povećava, ne ide ni u lične dohotke, ni ovo, znači svaki dinar koji plaćaju ide na račun namirivanja obaveza energenata i električne energije. Znači, bukvalno svaki dinar je usmeren ka tome. Tako da, znači, želimo da povećamo naplatu, nije do nas, više do korisnika, usluga je po svim merilima, jer mi dnevno imamo 4 službe koje komisijski, i gde
postoje zahtjevi i gde ne postoje, radi kontrolnog merenja idu mere temperature po stanovima, tako da se korisnici ne uplaše, nije ništa, nego to je kontrolno merenje nama, da vidimo kako mi radimo, kakve parametre šaljemo. Znači, zadovoljavajuća je usluga i molim korisnike još jednom da regulišu svoje obaveze na vreme, jer pomažu, u stvari sebi pomažu, jer mi taj energent plaćamo da bi oni imali uslugu, da bi imali uslugu grejanja, da bi oni dobili uslugu grejanja, mi da proizvedemo dovoljno toplotne energije za kvalitetnu uslugu. Dobra usluga privlači nove korisnike. Ima li novih korisnika? Pa ima. Eto, na primjer, kao jedan pokazatelj da polako se vraćamo na vraćamo neke renome firme, da mi imamo oko 16 novih korisnika. Jutro sam baš potpisao još jedan ugovor za priključivanje, eto 17. Za ovo vreme ja sam zadovoljan, znači opet postoji, vraća se neka vera i poverenje u rad ovog javnog preduzeća, volio bi da se nastavi, eto, tako da iz te strane imamo neku satisfakciju da radimo dobro. Evo, imamo jednu pohvalu za vas, s obzirom da je grejenje počelo od 6 sati, ranije to bilo 7. Da li je i to uticalo na nove korisnike, što mislite? Pa ne znam. Najbolji sud o grejenju da ne dajemo mi, da će korisnici. Znači, ja uvek kažem, mi možemo da budemo zadovoljni kako radimo, na koji način radimo i šta dajemo od parametra, ali korisnici su ti koji će uvek na kraju dati konačan sud. Još jednu stvar bih želeo da napominjem, pošto postoji na reklamacijama poziv i kad nešto je slabije grejanje, pa grejanje prati spoljnu temperaturu. Znači, nema potrebe da topli su, hladni su malo radijatori, pa sigurno će biti hladni radijatori na plus 4, plus 6, nego na minus 2 i minus 8. Znači, to je jedno, definitivno, ali je, znači, merilo je temperaturu u stanu. Ako je temperatura u stanu 20, 21 stepen, nije bitno što je hladni radijator, on je topo. On omogućuje temperaturu koja je normalna temperatura u tom prostoru gde se obitava. Znači, ne možemo držati vreo radijator i ne želim, iskren da budem, rasipati energiju time što ću držati vreo radijator, tek da bude vreo radijator, da neko ko pipne radijator kaže, e, vreo radijator, super je. Nema razloga, to je čisto rasipanje energije, bilo je tim, pre je bilo, kad sam pratio, po 25, 24, 25, 26 stepeni, 27 u stanu. To je, verujte mi, ogroman gubitak i za nas, znači, trenutno je to dobro, ali dugoročno napravljen je jedan, da kažem, gubitak koji dugoročno, to je loše za sve korisnike grejanja. Uvijek je bolje imati 20 do 21 stepen temperature nego imati 24 pa nemati posle duži period grejanja. Jer nismo, ne bi bili u mogućnosti da to servisiramo. Nedavno smo imali jednu aferu vezanu za vašu firmu sa skladištenjem otpadnih materija i njihovim korišćenjem, pa me interesuje dokle je došlo sa razrešenjem. Ja ne bi se osvrtao na to, pošto je ta cela afera koja je bila, ona je u rukama istražnih organa i pravosudnih, tako da sve to što bude, to su energetika se rado i po zakonu se odaziva na svaki zahtev, šta treba dokumentacija, uzeta i dokumentacija, pojedini ljudi po pozivu sudskom overenom su davali izjave, tako da, kažem, sve je to u rukama određenih nadležnih organa, tako da bih ja to ostavio nadležnim organima da daju reči da izađu iz toga. Ono što je bitno sad u ovom trenutku, znači, energetika radi na gaz, znači, nema nikakvih veza ni sa mazutom, ni sa ostalim energentima koji su da li su korišteni ili nisu, tako da nas to ne dotiče u daljem radu. Evo kažete, energetika radi na gaz. Šta je sa postrojenjima za mazut? Pa postrojenje za mazut su po nekom planu koji je bio pre i koji je usvojen i gde je došlo do toga da grejanje u gradu Trsteniku bude koncipirano na ovaj način kao što je i sada. Zapostavljen je ono što sam ja rekao i obećao i nadzornom odboru ljudima iz opštine da je u toku izrada jednog elaborata kao studij izvodljivosti da se to postrojenje staro ili bar jedan kotao 35 megavata osposobi
i poveže na mrežu kao na postojeću mrežu, da bi u slučaju, što je jedan od najvećih nedostataka ovog postrojenja, da nema alternativno gorivo, znači u nekom trenutku ako bi zbog neke više sile došlo do konkretno prekida u isporuci gasa, Trstenik ne bi imao čime da se gre. Znači ono čim sam došao, sa saradnicima smo seli i rekli da je to i sa ljudima iz opštine Zgore, tako da će do kraja godine, ja očekujem da bude jedna studija izvodljivosti izrađena u obliku projekta, da se to staro postrojenje nekako drži u rezervi, aktivira i izaćemo sa sredstvima koliko treba i da se priključi na mrežu, da sutra bude gas mazut, znači eventualna mogućnost alternativnog goriva sa jednim rezervoarom koji je sasvim dovoljno, ali o tom potom. Evo, izneli ste nam deo planova, a nedavno je na Skupštini opštine Trstenik firme i javna preduzeća iznosili su izveštaje o radu i planove za tekuću godinu. Pa kakvi su planovi energetike? Planovi energetike je da je ovo likvidno, osnovni plan energetike je da nastavimo da likvidno poslujemo, znači da izmirujemo do kraja godine sve potpisane REK programe da bi završili sa njima i da bi od decembra meseca mogli da konačno se baziramo, znači na naši troškovi budu samo na osnovu onoga što je potrošeno, lični dohodak i obaveze po kreditu. Na putu smo da to odradimo, a ono što se tiče tehničke planova u tehničkom pogledu, to je da ove godine smo akcenat bacili na, pošto imamo 4 sektora, tako je podeljeno, daljinsko grejanje u Trsteniku, mi ćemo ove godine onda gde bazirati, akcenat smo bacili na sektoru istok, gde ćemo staru mrežu, dosta stare mreže promeniti, znači raspisani tender, završeni tender, znači promenit ćemo dosta tih starih cevi koje su stare, koje su potencijalni uzrok, izvor havarije i prekida u grejanju, znači promenit ćemo predizolovnim cevima i smanjiti prečnike koji su tada bili veći, znači da bi, kao što sam na početku emisije rekao, imali određene uštede, a građanima omogućili i veće brzine tople vode, tako da će im stanovi progrejati za kraće vreme nego u nekom kraćem razmaku, a mi ćemo obezbediti jedno stabilno poslovanje i mogućnost da te havarije svedemo na najmanji mogući nivo. Znači, mi definitivno, ja sam uvek govorio u Kruševcu i ovde, da je ceo ovaj sistem je postrojenje kao jedan ljudski organizam. Znači, počeo od toplane koje je srce, pumpi koje je pumpa, to toplovoda koje su vene i znači mi ne možemo, možemo eventualno predvidjeti, ali nikad ne možemo tačno predvidjeti šta će da se desi i gde će biti havari. Nekad smo imali reklamaciju da nema grejanja, u principu pumpa stani, izbaci bimetal, dok mi to dođemo i promenimo, znači grejanje se postigne za pola sata, ali ljudi nisu imali to grejanje. Znači, indirektno sam vam rekao da je i jedan od sledećih planova, to je da imamo takozvanu, radimo centralnu skadu, znači sa jednog mesta da pratimo eventualno, znači toplotne stanice i izvore centralne, znači da možemo i tu reagovati odjednom dok pošaljemo ekipe, da znamo, a da ne, da imamo informaciju svako doba dan. Dalje radit ćemo na kompletnom remontu i čišćenju, znači svih toplotnih stanica, elektroormana, izmenjivača, normalan remont, pripremi postrojenja za ovu sezonu. Trenutno smo u fazi nabavke dve rezervne pumpe, jedne glavne cirkulacije, druge kotlovske, jer sva 4 centralna toplotna izvora nismo imali rezervu, znači ako bi slučajno došlo do ispadanja pumpe glavne ili kotlovske na jednom, znači rok isporuke tih pumpi je 4 do 5 nedelja, ovako imat ćemo po jednu rezervnu garnituru da možemo reagovati odmah, a da ovo ostalo posle servisiramo u tom roku koji proizvođač daje. Tako da, eto, u principu, znači, gledat ćemo da ta usluga grejanja bude što bolje i pripremat ćemo postrojenje i korisnike toplotne stanice za eventualnu naplatu po utrošku toplotne energije. Mislim da je ostalo da imamo još 3
glavna kalorimetra na glavnim, na centralnim toplotnim izvorima i mislim da su skoro sve toplotne stanice opremljene tim kalorimetrima, ali to nećemo žuriti zbog prevashodno zbog finansijske situacije kakva vlada u Trsteniku. Imamo razumevanje, vidimo da pre toga građani moraju sami obezbediti, znači, uslove da mogu da pređu na plaćanje po potrošnji time što će stolariju i izolaciju zameniti i napraviti sebi uslove da mogu da koriste, znači, uštede u isporuci toplotne energije. Jer verujte mi, po ovom kakav presek pravimo, napravit ćemo jedan izveštaj na kraju grejne sezone, što za škole i vrtiće, što za zgrade, što se toga tiče izolacije i stolarije, stanje je izuzetno loše. Znači, tu ni vreo radijator u tom stanu, vreo da bude, a on ima svoju granicu dok može da bude zagrejan ukoliko je loša stolarija, a imamo slučajeva gdje smo stvarno vidjeli da je loša izolacija, loša stolarija, stare zgrade, neće pomoći da bude adekvatna temperatura. Osim te stolarije, da li će i kalorimetri biti i na teret potrošača? Pa ovo do sad mi ćemo imati, za sada su svaka toplotna stanica je znači tim kalorimetrom preko tog programa KFE opremljena. Znači, po ovom načinu naplate, predviđena je naplata, znači potrošeno, šta je potrošeno u toplotnom predajnoj stanici, to se deli na stanove i korisnike. Ono što bi dodatno još bilo tačnije i po meni korisnije, to je da svaki korisnik, ako nema pojedinačno kalorimetar, jer ovo će plaćati po podeljeno prema svojoj površini, kako se već naplaćuje u pojedinim gradovima i toplanama, potrebno imati, po meni mislim da je to pravi način mogućnosti korištenja, da svaki radijator ima takozvani delitelj ili alokator koji mu meri koliko toplotne energije je on za taj mesec potrošio, onda se oni saberu i onda u principu taj stan je potrošio toliko i a ona razlika između isporučene vamo deli se na sve stanove, to su na međuspratne konstrukcije, na ovamo, to su neke mizerne, smešne neki delovi, tako da u principu, znači, postavit ćemo uslove za prelazak na to, vidjet ćemo u zavisnosti od raspoloženja i ljudi ovamo kako će da bude u finansijskoj situaciji, čak i to i u opticaju, ajde, sešćemo porazgovarati sa ljudima iz opštine da vidimo kako je šta. Evo, iz prethodnog razgovora videli smo da je mnogo urađeno u energetici. Kada je realno očekivati da prevaziđete i sve one i sitne probleme i da energetika stane na zdrave noge, što bi se rekao? Pa ta disproporcija u 12-mesečnoj naplati pruženih usluga i u 7-mesečnoj obavezi plaćanja energenata koji iznosi oko 120 miliona dinara do 100, u zavisnosti od zime, do 140 i nekad i manje, je veliki problem u naplati. Znači, kada bi išli po naplati, po utrošku toplotne energije po kalorimetru, verovatno bi taj bio ublažen, taj deo, ali bi onda bilo veće opterećenje za građane u tom delu grejne sezone, znači računi bi bili dosta veći. E sad, treba izvagati šta je u tom trenutku, šta je realnost. Ovo što je realno, to je da mislim da korisnici uslugu Trsteniku još nisu zbog takve situacije, dok malo, kažem, opština ne, a krenula je polako da staje na noge, dok još malo standard se ne popravi, da to bude u toj meri da mogu da izmiruju, te disproporcije će da bude. Ono što po našim planovima, ako se ovo ostvari ovamo, znači tek jul sledeće godine, kad izađemo iz sledeće grejne sezone, mislim da će, možemo pričati da energetika bude, kažem, jedna stabilna firma, gde bi tokom leta uspeli da izakumuliramo nešto od sredstava finansijskih i da pripremimo za sledeću grejnu sezonu, pa čak i da avansno i uzmemo neku količinu energenata, što bi nam omogućilo, pošto je tada otprilike na tržištu tako stoji, takve su situacije u tom segmentu da je tu nešto jeftinije.
optimistički, s obzirom da znamo kakvu ste situaciju zatekli. Mi vam želimo da i to pa, i ostvarite. Da nisam optimista, da vam kažem da nisam optimista, ne bi ni uzeo i da se bavim ovim. Ali hoću da kažem da smo uspeli, kažem, izuzetno sam zadovoljan i radnicima, saradnicima koji su stvarno videli da je u kakvoj situaciji nalaze preduzeće, tako da sam izuzetno zadovoljan, ponavljam, i saradnicima kako se oni angažuju i kako radimo. Imamo te kolegijume dnevno i ujutru i u 2 sata, tako da dogovorimo se šta da radimo, pa onda napravimo presek šta smo radili i tako dalje. Znači, ne postoji ni vikendi, dolaze oni, dolazim ja, i tako da u principu, znači, ja sam optimista, sve mi to daje nadu da ćemo da jednostavno da uspemo da taj juli sljedeće godine bude nama taj mjesec od kad bi trebalo da to bude stabilno. Ja bi još jednom iskoristio samo priliku da zamolim građane, pošto smo uspeli, promenili smo i uslove reprograma, znači za ljude koji su u dugu, da jednostavno izmiruju, poštuju te reprograme. Sad smo za veće dužnike povećali znači i do 36 mjeseci u zavisnosti od visine duga. Postoje neke povoljnosti za namirivanje duga odjednom, znači ako bi odjednom isplatili taj dug u zavisnosti od visine, znači mogu da veći dužnici da dođu u energetiku i da se raspitaju u pravnoj službi da vide koji su te uslovi. Opet su povoljni u odnosu na uslove koje su do sad bili, jer sve ovo mi smo prinuđeni da zbog tih sredstava neredovne platiše utužujemo ih posle 6 mjeseci, mada nam savjetuju da je to i ranije idemo, jer mi, kažem, utužujemo i da ne bi davali, zašto bi taj novac davali izvršiteljima, sudovima i ovamo, gubimo i mi i korisnici. Najbolje bi bilo kada bi stvarno dužnici došli i da se dogovorimo, napravimo neki reprogram i da redovno izmiruju, pomažu i nama, a prevashodno, kao što sam i pre naveo, pomažu njima da mi bolje servisiramo energente, da bi imali kvalitetnu uslugu grejanja. Da li ćete imati neke stimulanse za redovne platiše? Imaćemo, rekli smo, kada prođe grejna sezona, bit će sastanak nadzornog odbora, dali smo predlog, verovatno ćemo uvesti, evo sad, verovatno, ponovo ćemo vjerojatno uvesti tih 5% za redovno plaćanje, mada je to izdatak, ali ajde kažem, nešto ćemo malo uštediti, pa ćemo na osnovu toga uspjeti da ove đavo da i servisiramo tih 5%, tako da vidimo da li će to imati odjeka da se malo povećava procenat naplate. Jer sa 80%, kada bi naplata došla 80%, mnogo bi lakše na mesečnom, na godišnjem nivou bi lakše izlazili iz ovog. Evo, mi ćemo pratiti vaš rad i kroz ovakve emisije. Vama hvala što ste bili naš gost. Hvala i vama na pozivu, znači uvek ste, znači, dobrodošli, šta god vam treba, znači imate telefone, pozovite, znači imat ćete informacije u svakom trenutku onako kakve. Hvala još jednom, poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji.